Niti znam kako reagujete. Za garaže ne znam ništa. Pa da li imamo izbor u ovoj situaciji? Naravno imamo, branit ćemo to koliko možemo. Crtili smo garaže, plaćamo porez. Garaže su tu preko 40 godina. Pa to upravo i radimo. Vi? Ništa, isto to kažem. Znači, garaže su preko 40 godina. Tu imamo svo pravo da ih zadržimo. Tako je, tako je. Pravili su i nameravamo da ih zadržimo. Ako im se ne sviđa, nek ponude neku naknadu za te garaže, onda smo spremni da razgovaramo. Ali da uzmu privatnu imovinu, to nećemo da dozvolimo nikada. Gospodine, da vas pitam, koliko bi se nadoknadile ove garaže? Ja koliko znam kao izmogu. Mogu da se prodaju. Mi smo vlasnici imovine, možemo da razgovaramo o prodaju. Ne o nadoknadi, već o prodaju. Ako sam vlasnik nečega, ja ne tražim nadoknadu, ja hoću normalnim putem da se utvrdi tržišna vrednost. Mi smo angažovali sudskog veštaka, sudski veštak je u toku i za suđenje na sudu će biti predočena kolika je vrednost toga. Znači, imate 46 objekata, ruši se 46 objekata, ne mora da prepostavimo vrednost, a prave se 78 parking mesta. Koliko ima? 120 stanova. A pravi se javni parking za 78 vozila. Pazite, brojka, 120 stanova, 78. Plan generalne regulacije grada Pirota do one 2019. godine kaže za svaki stan na ovoj lokaciji je dužno da se obezbedi jedno parking ili garažno mesto. Kako je opština obezbedila, ako su u projektu koji ja imam u rukama i oni ga imaju, stoji 78 garaža. A hoće da poruši 46 objekata. Da li ima logike, matematičke, finansijske logike da poruši 46 objekata? To su reči V. Ćirića koji su objavljeni u Novostima pre par dana. A mi su rekli da je to imovina nekih ljudi kojima se oduzima imovina da bi se napravio parking za ceo grad. Kako, ako se parkiraju iz grada automobili ovde, gde će onda ovi stanari? Pa lepo, isneće se ovo drveće, nema više drveća i onda ćemo da budemo na ulici. Deca kad izađu iz grada, izaći će na ulicu.